Sami epidemiolozi u ovoj fazi epidemiološkog talasa jasno govore. Situacija je i suviše ozbiljna i preti da pređe u vanrednu. Ta vanredna situacija znači da onda moraju da se preduzmu dodatne mere u cilju kontrole ovog epidemiološkog talasa. Ne znam da li ću biti malo hrabriji ako kažem da je kod nas uopšte u zdravstvenom sistemu situacija već popriličan broj dana alarmantna. Alarmantna iz razloga što pored povećanja broja pozitivnih u građanstvu, povećava se i broj obolelih među zdravstvenim radnicima, što dodatno opterećuje zdravstveni sistem i postavlja to pitanje granice održivosti ovog sistema. To da li je sistem održiv ili neodrživ može da se posmatra sa više aspekata. Da li uopšte i neki rudimenti koji ostanu da rade mogu da zadovolje odgovarajuće potrebe? Na to pitanje može svaki sam sebi da odgovori. Ono što ste konkretno pitali, evo, situacija na današnji dan kakva je u našim ambulantama. Covid ambulanta u Tijabari angažuje 12 ekipa. To znači da rade 12 lekara i 20 sestara i 3 volontera iz onih administrativnih razloga, jer je ogromna administracija na unosu podataka za svakog pacijenta koji uđe u COVID ambulantu. Non-COVID sistem u opštoj medicini, jednoj od najvećih službi doma zdravlja, je ovakva. Pazarska ambulanta koja je udarna u non-COVID sistemu i opšto u domu zdravlja, u ovom trenutku radi sa 7 ekipa. To su 7 lekara i 12 sestara. Ambulanta u Tigru, koja je takođe u non-COVID sistemu i koja nije u ovom epidemiološkom talasu prekidala svoj rad, trenutno radi sa jednim lekarom. Jedan je odsutan. Ambulanta bolnica, ona je od prošle nedelje u fulu, dakle radi sa dve medicinske ekipe. Imam obavezu da kažem, i što se tiče ovog non-COVID sistema kod odraslih, prosečan broj pacijenata po ekipi u ovim ambulantama je između 40 i 50 za radno vreme. To je iznad svih normativa. Što se tiče COVID ambulante i frekvencije pacijenata kroz COVID ambulantu, on je u zadnjoj nedelji bio enormno veliki. Mi smo u prošloj nedelji sa eskalacijom u petak i ovog ponedeljka imali po 550 pacijenata na dnevnom nivou. Pošto smo prošle nedelje zbog bolje, da tako kažem, organizacije rada u vremenu, a u susret pacijentima da ne bi neki celog dana čekali na svoj prijem, mi smo sa tom bližom orijentacijom u vremenu počeli od prošle nedelje i ona je dala neke početne rezultate, makar vezano za to da neki pacijenti su znatno skratili period čekanja na prijem u samoj ambulanti. Mislite na podelu brojeva? Da. Ono što je tu drugi sada sistem ne postoji, e ono što sam ja nisam očekivao, a desilo se, to nas i prošle godine odbilo od toga da radimo na ovakav način, to je posle prvih nekoliko dana dobrog sistema u radu, desilo se ono što nismo očekivali, da se velika gužva pravi u ranim jutarnjim satima, kada svi dođu da što pre uzmu broj za taj dan. Da, na tu gužvu mi ne možemo da utičemo. Pacijenti, onaj ko kad ima potrebe da ode kod lekara, on tad treba da se pojavi u ambulantu. On ili član porodice koji će otići da dobije odgovarajući broj, odnosno da vidi u toku dana da li uopšte može da bude primljen. Mi ujutru podelimo 360 broja, to je u okviru nekog proseka po ekipi, a na dnevnom nivou pregledamo još 200 pacijenata iznad toga. Naše radno vreme u COVID ambulanti u Tijabari se nekada ne završava u 22, nekada traje i do 24. Jer svi oni koji budu došli, a ne mogu da budu odloženi za sutra, oni budu primljeni tog dana, pa bez obzira na vreme.